Gilbert mi dao i zaslicu. Vidiš? I naredio mi da je ovako držim. A baknu ti nije dao? Nije. A zašto? Ne znam. Jesi pitao Gilberta, a? Nisam. Jer je razgovarao s oficirom. Stajali pravo ko stubovi. Ko stubovi stajali. Ovako. I rukavicama radili. Ruku o ruku. Rukovali se. I cigare palili. I Gilbert s njima palio. I šljemove imali. Sablje imali. Jedan ovdje na oku ovakav cviker imao. A taj cviker ima uzicu. Monokl. Što mi nije dao bakšu? Zašto mi nije dao bakšu? Zašto mi nije dao bakšu? Zašto mi nije dao bakšu? Možda su dobili samo oni koji su tamo duže od tebe. Dobit ćeš i ti. Baš tako. Gilbert mi se poslije smješkao. Pohvalio me zbog dobro očišćenih čizama. Rekao mi, oficijske čizme moraju da se sjaje ko pseća jaja. Tako je Gilbert rekao. Rekao, kraj takvih čizama možeš da se briješ. Ja ću se sam obrijeti. Dobro. Sutra ćemo otići u radnji kupiti aparat za brijanje. Ja ću se brijati plitvo.